pokaže da smo svi majstri isti. Kurac smo isti. Cela strana ide, koga je? Kakav način skidanja farbe, vidi ovo, sine. Ne mogu da shvatim poentu pojedinih majstora, znači ovo je strašno, strašno. To je bilo to što se tiče podloge, sam sam bio kod kuće i nisam mogao da snimam kako nanosim, ali u nekom sljedećih videa imat ćete objašnjenje i štelovanje pištolja i dizne koje odgovaraju za šta i tome slično. Idemo dalje. Sad na redu ide i šmirglavanje podloge, priprema za farbu, baza, lak, farbanje, poliranje, standard. Idemo dalje. Šmirganje podloge dosta je slično šmirganju za poliranje, s tim što se radi s malo krupnim šmirgom. Vode na šmirga granulacije 800 isto ide dosta vode. Šta znam, šmirgate dok bude skroz glatko, vidjet ćete, stavit ću sliku ili video možda. Sad krećemo. Oxford, brate, a? Šmirglamo auto, peremo, sušimo, farbamo, brate, ide gas. Ili tako izgleda auto pripremljen za farbanje, znači podloga je išmirglana, spremno je sve, samo da još stavim foliju preko auta, zaštitim delove koje se ne farbaju i da spremim alate i da krenem u farbanje. Vidjet ćete naravno kako farbam, lakiram i tome slično. Ajde, idemo dalje. Ili sve je spremno za početak farbanja, sad ide procedura brisanja sa antisilom i antisil krpama i onda ide farbanje. I to je to što se tiče baze. Znači baza je nanešena, dve ruke i treća padajući sloj. Padajući sloj je jako bitan kod silove nijanse, jer bez njega perla će biti dosta raznešena. Bukvalno auto će biti šaren, da sad ne lupam nešto mnogo, ne mnogo ni vremena. Sad sledi ušpicavanje laka. Završno premesa. I ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog videa. Ranger je spakovan, to jest spremljen, ispeglan, ofarban.
Sad slijedi proces poliranja, to otprilike već znate iz mog prethodnog videa. Ako vam se video svidio, lajkujte ga, ako nije, subscribeujte se na kanal. Pa vam se možda svidi neki od sljedećih videa. Ja sam umoran, kasno je. Idem po tuš, idem da spavam. Ajme, ostanite dobri i vidimo se u sljedećem videu vrlo brzo. Ćao!